Gospodine Vlajiću, posle višestranog zadržavanja završeno je i ovo. Koji je rezultat presude i šta nas očekuje dalje? Pa, rezultat je takav da možemo da budemo delimično zadovoljni. Zadovoljni smo zbog toga što smo dokazali da bi određivanje mere pritvora bila preterana reakcija na jedan u suštini nevažan i nedužan događaj, gde nažalost može da se zameri i jednoj i drugoj strani, ali da samo jedna strana izvuče posledice iz toga, to ne bi nikako bilo u redu. Sud je odbio predlog javnog tužioca da se okrivljenima odredi sudski pritvor i oni će danas biti pušteni iz policije i odvedeni kući, jer im je određen kućni pritvor koji će trajati 30 dana. Nakon toga vidjet ćemo šta će se dalje dešavati, ali jednostavno ovo je mala pobeda pravde, jer ti ljudi zaista nisu zaslužili ono što je javni tužilac u ovom postupku tražio. Šta znači, gospodine Vlajiću, mala pobeda pravde? Da li je zaista bila brutalna akcija policije? Telefon malo niže. Mala pobeda pravde znači da ti ljudi imaju pravo da žive normalan život, da se vrate svojim porodicama i svojim obavezama. A mala je zbog toga, nije potpuna zbog toga što im je ipak određen kućni pritvor. Mi smo smatrali da nije ni to potrebno i da je i to suvišno. Ali sa time se može živeti, ali mi ćemo se i protiv toga boriti. Šta je tražio javni tužilac? Javni tužilac je tražio da im se odredi pritvor. A na trgovine donošće se Koja je kvalifikacija? Kvalifikacija je napad na službeno lice iz člana 402 stav 4. Evo, kolega može na albanskom da kaže.